živ. Zbog tebe je da patim ovde. Ovde zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu i tuđu negu. Sretni su njih. U 11. Pa celo večer krvjak. Pa, šta sam jeo, Penti, pa Miljuki? Celo večer krvjak. Pa šta sam jeo, nemoj da ti lupam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Ja! Ha? Ja ne znam. Šta sam jeo? Sam jeo nešto, neki kurac. Jer sam jeo neki kurac, jer te usta tebe. Ha? Jer sam jeo neki kurac, ja? Ja! Šta sam krvljao? Šta? Šta sam krvljao, majke ti ga namio piti? Zašto ješ govna tako? Ja! Ha? Kod tebe spavu i na večera spavu. Darko, kod tebe. I vatom put od vas. Ja! Šta sam jeo, majke ti ga namio piti? Ja! Šta? Šta sam jeo? Kaži sad, džubre, do predovaj narod. Kaži predovaj narod, kaži. Šta? Šta sam jeo? Ja, šta? Pa ti si jela krvljala se. Jebem te usta tebe. Šta sam ja jeo? Nisam lizno, majke ti ga dadio.